Časopis PC iz meseca u mesec piše o najnovim tehnologijama, trudići se da bude korak ispred onoga što dolazi na tržište, ali se sa nostalgijom setimo dobrih, starih vremena i prvih računara. Uz veliku pomoć čitalaca našeg časopisa koji su donirali opremu i firmi koje su se uključile u ovu akciju, ljubitelji računarske arheologije imaće priliku ne samo da vide, nego i da isprobaju računare koji su možda stariji od njih. U prošlosti leži ključ za razumevanje sadašnjosti i uspešno predviđanje budućnosti. Dakle, dobrodošli u prošlost. Dobrodošli u PC muzej. Zahvaljujući našim vernim čitaocima i našim poslovnim partnerima koji nas sve vreme, sve ove godine prate, došli smo na ideju da napravimo PC muzej. Akcija je pre par meseci krenula kroz časopis. Pozvali smo naše čitaoce da pogledaju svoje ostave i svoje stare kutije u kojima su odlagali nekada drage stvari, da tamo pronađu hardver koji su nekada koristili, za koji su emotivno vezani, pa ga iz tog razloga verovatno nisu uništili potpuno. I da nam to poklone da pokušamo da napravimo PC muzej. Akcija je krenula neočekivano dobro. Naši čitaoci su se vanredno dobro odazvali na naš poziv i mi smo uspeli da prikupimo, kao što ste videli i kao što ćete videti, ogroman broj eksponata. Mislim da su svi važni predstavnici PC sveta od 70. godina pa na ovamo prisutni u našem muzeju i veliko nam je zadovoljstvo da smo prvi koji smo se setili uopšte jedne takve fine ideje. I čitava ova priča će dobiti svoj epilog time što ćemo eksponate pokloniti Muzeju nauke i tehnike i to će ući u njihov fond koji će ostati kao zaveštanje za neke buduće generacije. Ja sam potpuno sigurna da će u nekoj budućnosti to biti veoma vredna zbirka. Kalkorex mašina je najstariji eksponat na ovoj našoj izložbi i proizvođena je otprilike od 65. do 70. godine. To je mehanička računska mašina. Deluje komplikovano, ali je mogla da radi četiri osnovne računske radnje. Mogla je čak da radi i korenovanje uz neki malo složeniji algoritam. Jedino što je zahtevala da osim mozga koristite malo i mišiće da okrećete ove ručice. Ona ima brojevi, tastatura da kažem, su ovi valjci koji se okreću i tu se praktično kuca broj. Sad, okretanjem ove ručice, taj broj se prenosi dole. I evo sad je dole. E sad, kad hoćemo da mu dodamo neki broj, nanesemo ovde drugi broj koji hoćemo da dodamo, recimo 2325, i ponovo okrećemo ručicu za dodavanje. I dole očitavamo rezultat. Kad hoćemo da oduzmemo neki broj, evo recimo da oduzmemo broj 13, onda radimo potpuno isto, samo što ručicu okrećemo u suprotnom smeru. I ponovo očitavamo dole rezultat računanja. Ovime brišemo ovaj gore broj, a ovim duplim brišemo donje brojeve. E sad, to je bilo jednostavno sabiranje i oduzimanje. E sad da probamo da množimo. Recimo da množimo 352, hoćemo da množimo recimo sa 17. E, tu na scenu stupa ovaj treći valjak, koji praktično odbrojava
koliko je puta okrenuta ručica. Znači, sad množimo prvo cifrom jedinica, to je 7. Treba 7 puta da okrenemo ovo. Sad smo jedinicama pomnožili. Sad treba da pređemo na cifru desetica i sad prelazimo to pomeranjem ovog. Evo, sad smo prešli na sledeću cifru i sad množimo deseticama. Znači, sad 37 smo pomnožili i ovdje očitavamo rezultat. I još da pokažemo kako izgleda deljenje, to je naravno najkomplikovanije. Znači, ponovo sve poništavamo. Nanosimo deljenik. Recimo da je deljenik 1001. I prenosimo ga dole. Prebacujemo za deljenje. I sada ćemo oduzimati broj 13, s tim što počinjemo od najviše cifre. I sada oduzimamo dok može. Kad zazvoni, otišli smo ispod nule, vratimo jedan put i idemo na nižu cifru. Opet oduzimamo dok možemo. Kad zazvoni, vratimo nazad. Ovdje vidimo da je ostatak nula, a ovdje vidimo rezultat deljenja. Ova računska mašina je zapravo domaći proizvod, ili je barem bio domaći. Proizvodila ga je tvornica računarskih strojeva iz Zagreba i dosta uspešno izvozila. Njeno skraćeno ime je bilo TRS, tvornica računarskih strojeva, i onda su koristili u reklamama slogan da je TRS, tako reći, super. Krivac što se ja danas bavim računarima je verovatno ovaj Texas Instruments 58, moj prvi računar. Bio je to kalkulator koji je mogao da se programira i ja o tome nisam mnogo znao, išao sam do duše tad u neki treći razred matematičke gimnazije, ali me je sve to mnogo interesovalo i kada se pojavila mogućnost da se u komisionu kupi ovakav kalkulator, ja sam odmah otišao i kupio ga. Međutim, sama kupovina takve igračke nije značila mnogo, trebalo je naučiti kako se to koristi. Ja nisam znao ništa baš o programiranju, a uz njega sam dobio uputstvo na italijanskom jeziku koji sam poznavao taman koliko i programiranje. Međutim, kad ste u tim godinama i kad imate ceo jedan letni raspust da se time bavite, onda se iz italijanskog uputstva može mnogo toga naučiti. I tako sam ja tog leta učio šta je to kalkulator i šta je to uopšte programiranje. Napisao svoje prve programe, sjećam se, prvi je bio neki program za igru Mastermind, a onda shvatio da se i u svetu mnogi bave tim kalkulatorom. Naime, onda su ljudi koji daju ipak priličan novac za jednu ovakvu igračku bili spremni da ulože neko značajno vreme i značajni trud da bi je do kraja iskoristili. Zato su oni pisali programe, razmenjivali te programe, pokrenuti su specijalni časopisi koji su se bavili amaterski, ali na veoma visokom nivou Texas Instruments kalkulatorima, posebno modelom 59. Otkrivene su mnoge njegove osobine koje, gotovo bih rekao, ni samim tvorcima njegovim nisu bile poznate. Recimo, mogućnost da se kalkulator duplo ubrza ako se odustane od primjene nekih instrukcija, onda neke tajne tačke pristupa njegovim modulima i svašta drugo.
Tako da smo razmenjivali te programe i pisali tekstove i to je bila jedna neverovatno iskustvo koje ne verujem da se ikad više može ponoviti. I ja sam nekako želeo da deo te atmosfere prenesem i u naše uslove, tako da smo u časopisu Galaksija, sa kojim se tad počeo da sarađujem, osnovali jedan klub korisnika džepnih računara u kojima smo razmenjivali programe i iskustva za Texas 59, HP41C i druge popularne kalkulatore tog vremena. Sam ovaj Texas 59 je imao memoriju od svega 1 kilobajt. Ali je u taj 1 kilobajt moglo puno toga da stane, jer je jezik bio niskog nivoa, gotovo kao assembler, i omogućava je optimalnu upotrebu resursa. Čak je negde pred kraj života Texasa 59 za njega napisani sasvim pristojan šahovski program, što je za ono vreme zvučalo neverovatno. Programi su se upisivali na magnetne kartice koje su prolazili kroz kalkulator i čitava memorija je stajala na dve kartice, pa svaku sa dve strane. Također je postojao i štampač termički na kome su se programi mogli listati, a negde u nekoj kasnijoj fazi je napravljen čak i video interfejs, mada to nikad nisam video kako funkcioniše. Programabilni kalkulatori su imali taj neki svoj pik početkom 80-ih, da bi ih onda potisli japanski kalkulatori, pre svega firmi Sharp i Casio, koji su u sebi umjesto tog jezika niskog nivoa imali Basic. Ja se sećam, ja u to ništa nisam verovao i mislim da je Basic nešto bez veze i da to uopšte nije potrebno ljudima, jer je prava stvar kad se programira ovako korak po korak na niskom nivou. Međutim, očigledno je bilo da ta stvar postepeno se pomera fokus prema Basicu, prema višim programskim jezicima i prema većim računarima, tako da sam ja posle Texasa 59 i HP41C pomalo odustao od kalkulatora, uradio sam s njima što se mogu uraditi i krenuo sam dalje kao i mnogi drugi korisnici. Dakle, krajem 70-ih godina, pomalo ekscentrični britanski plemićer Clive Sinclair pojavio se u trci za izgradnju prvog kućnog domaćeg računara. Počeo je sa pomalo neobičnim procesorima. Naime, pored tada uobičajenih Motorola i Intel modela procesora koji su preovladavali u tadašnjoj računarskoj industriji, izvesno učešće uzela je i firma Zilog, sastavljena od Intelovih inženjera koji su se odvojili i zaključili da mogu naprave bolji i pametniji procesor koji se zvao Z80. Na bazi njega Sir Clive Sinclair je osmislio i proizveo najpre crno-bele modele računara za X80 i za X81 koji upravo vidimo, a zatim i čuveni računar koji je vladao gotovo svih 10 godina tokom 80-ih. Radi se naravno o popularnom ZX Spectrumu i on, pored toga što nastavlja neku liniju malih portable računara, kako je retko i danas viđemo ovu veličinu, zaista je teško naći i danas na tržištu, ali je bio prvi računar, color računar sa cenom ispod 200 funti. Ono što je zajednička karakteristika za sve Sinclairove proizvode je u stvari membranska tastatura da bi pojeftinio proizvodnju. Nije se uobičajeno kucalo slovo po slovo ili znak po znak, već su komande programskog jezika Basic, koji u to vreme bio uobičajen na kućnim računarima, bile ispisane na tasterima, pa ste pritiskom na samo jedan taster dobijali celu komandu. Zaista bilo bi dosta neugodno kucati na ovim gumenjacima, kako su nekad zvali spektrume.
Prvi spektrumi prodavali su se po ceni od 125 funti, imali su 16 kilobajta rama i taj čuveni Zilogov Z80 procesor koji je radio na čak 3,5 MHz. Odmah zatim, posle premijere 23. aprila 1982. u Churchill hotelu, Sir Clive Sinclair predstavio je i poboljšani model koji imao čak 48 kilobajta memorije. Godinu dana posle toga izašli su razno razni dodaci za Spektruma, najčuveniji je verovatno Interface 1, koji je takođe ponudio spoljnu memoriju po ultra niskim cenama za to vreme. Jedina nezgodna karakteristika te memorije što je to i dalje u suštini bila traka na kojoj je Spektrum inače zapisivao svoje podatke i sa koje je čitao, ali vezana u petlju i okretala se nešto većom brzinom. Nažalost, korisnika često je pucala, pa je ceo taj Interface 1 i čuveni mikrodrive koji je bio spoljna memorija Spektruma ubrzo zamenjen standardnim disketnim jedinicama, a naravno i Spektrum je doživeo svoju drugu i treću mladost u modelima ZX Spectrum Plus, ZX Spectrum Plus 2 i ZX Spectrum 128K. Ali ono što je zaista unelo Spektruma u gotovo sve kuće, pored povoljne cene, i naravno pregršt igara koji se pojavio iz razno raznih softverskih kuća. Setimo se samo popularnih igara poput Chuck Yeager, čitave serije zasnovane na prvoj igri Manic Miner o ludom rudaru Williju koji je imao niz zadataka i učestvovao u raznim platformskim igrama sa više stotina nivoa. Kao kuriozitet, verovatno, treba pomenuti i to da je čuveni Sid Meier zapravo počeo programiranje na Spektrumu. Moj prvi računar bio je ZX Spectrum i izgleda otprilike kao i ovaj Spektrum ovde. Nije bio ZX Spectrum Plus, ni QL. I koštao je ili 4.000 ili 40.000 tadašnjih dinara. A dobio sam ga za neku novu godinu. Koga je prošvercovo ne znam. Ja nisam. I znam da sam sledećih sigurno mesec dana proveo prekucavajući listinge. Spektrum je bio pre svega bolji računar od Commodora. Imao je, bio je lepši kompjuter. Imao je ovu dugu ovde. I mi Spektrumovci smo uvek bili odaniji svom računaru nego Commodoreovci. TRS-80 je kompjuter, personalni kompjuter koji je nastao još davne, sada davne 1977. godine. I za to vreme vrlo brzo je došao u naše krajeve, kroz jedno-dve godine, uz pomoć nekih firmi iz bivše Jugoslavije, u cilju popularizacije kompjutera u nekoliko radioklubova je formirana kompjuterska sekcija, a kao kompjuter na kojem su radili jeste taj pomenjani TRS-80 model 1. Model 1 je sa tehničke strane bio odlično koncipiran, koristio je Z80 mikroprocesor koji je proistekao iz Intelovog mikroprocesora. Softver za njega koji se nalazi u ROM-u je pisao Microsoft, tako da igrači koji su danas glavni na sceni su još iz tih davnih vremena kada se počinjalo i kada su kompjuteri više bili hobi nego što su bili namenjeni nekoj ozbiljnoj poslovnoj primjeni.
Tako da to je bilo neko vreme kada ste koristili kompjuter pre svega za programiranje. I obzirom da je imao za sadašnje vreme male resurse, procesor je radio na 1,78 MHz. Danas se radi o duplo više gigaherca. Imao je ROM na 12 kilobajta, imao je memorije. Imala je verzija sa 4, a ova u klubu je bila sa 16 kilobajta. I sećam se da smo, posle kako su rasli neki apetiti, proširivali i hardverski i softverski dotični TRS. Tako da, se ne bi kupao expansion box koji je bio prilično skup, onda bi kupili čipove pa direktno zalemili na ploču. Pa onda je bilo da se kupio samo jedan jedini čip koji se zalemi na ploču i omogući se da na ekranu ispisuje i velika i mala slova. Tako da su bila neka lepa i fina vremena. Pa onda je bila kombinacija da se koristi teleprinter umesto štampača i tako dalje. Glavno, sad, šta se dalje dešava po mene vezano, zašto on toliko značajan za mene? Tada je atmosfera bila vrlo teška za bavljanje kompjuterima. Niste mogli da ih kupite nigde u zemlji. Uvoz je bio pa skoro nemoguće. Tako da ono što je stizalo u zemlji ili stizalo u nekim delovima, i naravno ako poznate nekog povratnika iz inostranstva, dok sam se ja sa nekolicinom još ljudi odlučio za verziju samogradnje. Imao sam tad veliku pomoć i podršku Voja Antonića, konstruktora Galaksije. Tako da smo sa 80 i nešto čipova koliko je imao originalni TRS, to je mom redukovano na 56, ako se ne varam. I delovi su opet morali na neki čudan način da pređu granicu, jer opet postala neka količina novca do koje ste smeli da uvozite delovi i tako dalje. U svakom slučaju, posle nekoliko meseci rada, snalaženja, nabavka tastature, recimo tastature je bila onako vrlo problematično za nabaviti, imao sam ja kući svoj TRS 80. Uspeha modela 1, uspeli su i da smanje ceo kompjuter za tadašnje vreme na ovako fenomenalno mali prostor. To je bio Color kompjuter koji je već imao 6, 5, 10 procesor drugi, ali se isto zvao TRS pošto je ista firma pravila. Preteča notebooka, da tako kažem, TRS model 100. Znam da smo svi bili oduševljeni da postoji LCD ekran i da može da radi kompjuter na baterije i tako dalje. I u Americi je izašao i te neki model 2 koji je imao tada Winchester, mogli da se kupi Winchester disk od celih 5 megabajta za njega i to je bilo nezamislivo, mogli se smestiti 1000 fajlova i ne znam, to je mnogo, mnogo podataka. I on je bio namenjen poslovnim korisnicima. Međutim, već tad, znači to je kraj, sada početak 80-ih, počinje da se IBM lagano ulaze u igru i kako se pojavio veliki plavi, tako je ostatak konkurencije lagano nestajao. Zanimljivost vezana za TRS 80 je časopis koji izlazio na kaseti i zvao se CLOAD, kao i komanda za učitavanje basic programa sa kasete, naravno. Tako da, eto, nekad su bile kasete, danas se u časopise dobija CD ili DVD. Programi koji su tu stizali uglavnom su bili pisani u Basicu. I generalno mnogo se tad pisalo u Basicu i to je bilo neko, ja sam nostalgično gledao na to vreme, kada se vodila računa o svakom bajtu. I potrošnje memorije i brzina kojom bi procesor izvršavao sve te naredbe. Tako da je TRS onako učio čoveka da trenira male sive ćelije.
Commodore 64 proizveden je predstavljen u stvari 1982. godine. Nastavio je tamo gde je stao VIC 20 i predstavlja najprodavaniji mikroračunar na svetu. Prodat je u oko 16 miliona primjeraka. Commodore 64 je dolazio, za razliku od Spectrum, dolazio je sa svojim kasetofonom. To je bio VIC 1531 i na njemu su programi se učitavali mnogo bolje nego kod samog Spectruma. Stekao je dosta korisnika i dosta poklonika u našoj zemlji. Zvali su ga Debeljko. A osim kasetofona, pod perifernim jedinicama, kao periferne jedinice, najčešće su se pojavljivali disk jedinica 1541 i štampač, recimo VIC 1525. Za Commodore je napisano dosta programa i još više igara. Apropo hardvera, jedan od dodataka neophodnih za pravilno učitavanje programa bio je i šrafciger kojim se štelovao azimut glave. Ovde vidite takođe i QuickShot 1, takođe jedan od neophodnih dodataka svakom Commodoreu. S obzirom da je za Commodore napisano dosta igara, on se najčešće koristio u igrama. Međutim, postojalo je za njega i postoje jedan broj softvera, poslovnih softvera i korisnih alata. Takođe, postoji jedan program za prelom koji se zvao Stop the Press. Njega sam koristio 88. godine prelamajući seminarski rad. Koristio bitmapirane fontove, a za izlaz smo koristili njegov štampač 1525. Commodore je imao rezoluciju, interesantno, on imao rezoluciju 320 puta 400 u dve boje, odnosno 320 puta 200 u 16 boja. Imao je trokanalni zvuk, s tim što su dva kanala bila, jel tako, za produkciju, a jedan je bio za kontrolu, jel tako, samo kvalitet zvuka. Commodore je bio moj ulaz u svet računara. Njime sam se bavio od 83. godine pa sve negde do 90. dok nisam dobio prvi PC računar. To me uputilo u svet preloma i u svet dizajna. BBC mikrokompjuter je proizvod britanske firme Acorn. On je izašao na tržište krajem 1981. godine kao zajednički projekat Acorna i velike medijske kuće BBC, koja je u to vreme emitovala, što bi mi rekli, školski program. I za taj školski program je bio potreban školski računar. Oni su prvobitno napravili ugovor sa firmom New Brain da to bude njihov kompjuter. Međutim, proizvodnja tog kompjutera je loše išla, a Acorn je tu uskočio sa svojim veoma uspešnim već računarom Acorn Atom i odlučio da brzo napravi i ponudi nova dva kompjutera, slabiji i jači model, što je BBC prihvatio i tako je njihov računar nazvan BBC. Model A je
manje bio popularan, pošto je imao premalo memorije, samo 16 kilobajta, dok je ovaj model B postigao veliku popularnost u svetu, a pomalo i kod nas. Ja sam taj računar kupio krajem 1983. godine. Tad sam već pisao u časopisu Galaksija i spremao sam jedno specijalno izdanje koje se zvalo Računari u vašoj kući. I bilo mi jasno da je za mene veoma važno da mogu kvalitetno da pišem na računaru. Do tad sam uglavnom radio na pisaćoj mašini. I zato mi je ovaj računar bio logičan izbor, pošto je imao pre svega profesionalnu za to vreme tastaturu. Drugo, mogao se na njega priključiti monitor, bilo crno-beli ili kolor, što je odmah obezbeđivalo da slika bude prijatnija za dugotrajni rad. Njegova mana je bila što je imao 32 kilobajta memorije, što je bilo i malo i mnogo, ali više malo nego mnogo. A taj nedostatak memorije je poticao toga što je imao vrlo ozbiljan operativni sistem i dobar BASIC, koji su sami zauzimali 32 kilobajta memorije, tako da je samo 32 u tadašnjim osmobitnim procesorima, kao što je 6502, ostajalo slobodno za upotrebu. Kasnije se mogao uz računar dokupiti takozvani second procesor, praktično je to onda postao dvoprocesorski sistem sa više memorije i onda još pogodniji za obradu dužih tekstova, knjiga i sl. Prvobitno, kad sam kupio BBC, on je koristio kasetofon kao jedinicu spoljne memorije. Međutim, brzo sam shvatio da od toga nema mnogo koristi i da je rad dosta neudoban, pa sam prešao na floppy disk jedinice. Prvobitno su bile od po 100 kilobajta sa svake strane, znači 200 kilobajta na disketi, a posle se pojavio i bolji operativni sistem i bolji disk kontroler koji je omogućavao tada nekih fantastičnih 700 kilobajta da se smesti na jednu disketu od 5,25 inča. Priča o BBC-u je istovremeno i priča o njegovim programima. Postoji su programi koji su se ugrađivali u ROM-ove, znači u čipove koji se naknadno ubace u računar. I za mene je najvažniji bio View, to je bio tekst procesor. Postojao je Sheet, to je bio spreadsheet program. View Store je bila baza podataka i tako dalje. BBC kod nas je bio relativno malo popularan, pošto je bio prilično skup, pošto je oko 400 funti u momentu kada se pojavio na tržište i ta cena nikad nije ozbiljnije pala. Međutim, tadašnje moje kolege u redakciji Galaksije, odnosno računara, su svi živi pokupovali te računare jer su zaista bili dobri i kvalitetni za pisanje. I onda smo silom prilika mi pisali dosta o njima u računarima, a onda samim tim su i čitaoci neki voljeli da ga kupe, a neki su nas mrzeli što o tome pišemo, jer kome za Boga treba takav računar kad je Spektrum jedina prava stvar. I tu se stvorila i neka baza domaćih korisnika BBC-a, ali ta baza nikad nije bila ni približna nekom Spektrumu, Commodoreu ili kasnije Amstradu. Ona tačka gde je BBC mogao postati popularan u širim krugovima je bila jedna igra koja se pojavila na BBC-u, a koja se zvala Elita. To je bila igra u kojoj se je trebalo putovati svemirom, boriti se sa dobrim i lošim momcima i trgovati raznim dobrima i tako svoj status od početno harmless kroz nekoliko hiljada uništenih neprijateljskih brodova doći do statusa Elita. To je bila fantastična igra za to vreme, to je bila wireframe grafika, nešto neverovatno što se nije moglo ni zamisliti pre toga. I mnogi su kupovali BBC samo zato da bi mogli da igraju tu igru. Naravno, ni druge firme nisu želele da propuste takvu mogućnost, pa se vrlo brzo pojavila i Elita za Spectrum i za Commodore i za sve tadašnje računare i prestala je da bude ekskluzivna za BBC, ali je na BBC-u za one koji su imali second procesor, znači taj jedan još procesor, pojavila se posle Elita 2, koju je stvarno bilo teško na bilo čemu dostići. Bila je zaista uspešna igra. Bilo je za BBC i mnogih drugih programa, i poslovnih, i igara, i svačeg drugog. Ono čega se ja dobro sećam, to su programi koji su stizali na disketama i koje onda trebalo nekako presnimiti na kasetu ili podeliti možda sa nekim prijateljima koji nisu još imali tako dobro opremljen BBC. Ja sećam naročito nekog programa Aviator, koji je bio simulator leta, trebalo je, sećam se, leteti i trebalo je
proleteti ispod mosta. Ja nikad nisam to ni naučio nešto naročito da letim, a pogotovo nisam proletao ispod mosta, ali jesu, te to za mene bio jedan izazov, jer je to bio prvi zaštićen program na disketi koji je do mene došao i ja se sećam, bila je to neka zaštita u kojoj je program sam sebe modifikovao, pa onda se izvršava taj modifikovani deo koji dalje modifikuje. Ja sećam se jedno 3-4 dana kapao nad tim dok nisam našao način da taj avijator predstavim. Posto me uopšte kao igra više i nije nešto naročito ni zanimao. U 1984. godine Sinclair Spectrum i Commodore 64 računari su bili na vrhuncu svoje popularnosti. A onda je engleska kompanija Amstrad, koju je predvodio Alan Sugar, poznat po hi-fi uređajima koji su imali koncept sve u jednom, izbacila sličan koncept računara koji se zvao Amstrad CPC 464. Na nemačkom tržištu te računare je proizvodila kompanija Schneider, koja je bila Amstradova firma i neznatno su se razlikovali jedni od drugih. Kod nas u Jugoslaviji su bili popularni i jedni i drugi. Taj Amstrad CPC 464 je imao ugrađen kasetofon u jednom kućištu i dolazio je, to jest prodavao se sa zelenim ili color monitorom, a onaj ko nije hteo da kupi color monitor morao je da kupi odvojeno TV modulator i ispravljač zato što ni jedno ni drugo nije dolazilo u samom kućištu računara, već je dolazilo zajedno sa monitorom. Ovaj računar je trebao da bude nešto bolji i od Spectruma i od Commodora i u tome je izgleda uspeo obzirom da su narednih godina prodana oko 3 miliona primeraka ovog računara. Ali ne samo modela 464, nego i modela 664 koji se pojavio negde u proleće 1985. godine. Međutim, on se nije dugo proizvodio jer je ubrzo nakon njega napravljen 6128 model koji je bio unapređen 664 i nastavio da se proizvodi do početka 90. godina. Model 464 je imao 64 kB memorije i bio je baziran na Zilog 80 poznatom procesoru, ovog puta na 4 MHz. Imao je dosta napredniji zvuk od Sinclair Spectruma, ali ne i od Commodore 64, ali je bio sasvim dovoljan jer je imao 3 kanala i još jedan ekstra kanal za šum. Svaki kanal je imao po 7 oktava. To je omogućavalo da imamo zvuk koji je veoma bio pristojan u igrama. Grafički sistem je opet bio napredniji u odnosu na onaj Spectrumov, ali nije bio napredniji u odnosu na Commodore 64, tako da su igre malo seckale, odnosno scroll nije bio odgovarajući, zato što nije bilo hardverskog rešenja za sprajtove, scrollovanje i sl. Kao što je to bio slučaj kod Commodore 64. Međutim, ostatak sistema je bio dosta napredniji od Commodora, jer je imao mnogo bolju tastaturu, pogotovo mnogo bolji basic, i iz tog basica se moglo direktno komandama kontrolisati zvučni i video sistem za razliku od Commodore-ovih POG komandi kojima se to moralo odrađivati. Model 664 koji je nasledio 464, koji nije prestao da se proizvodi, je imao floppy drive ugrađen umesto kasetofona. Međutim, to je bio floppy drive formata 3 inča koji je kompanija Amstrad kupila od Hitachija i mnogi kažu da su se opredelili za taj format zato što je Hitachi nije bio mnogo popularan s svojim formatom od 3 inča i onda je Amstrad jeftino kupio ogromnu količinu tih drajvova i disketa. Te diskete od 3 inča izgledaju ovako i imaju dve strane. Znači, ako hoćete da koristite drugu stranu, morate da izvadite disketu iz uređaja, da okrenete A ili B stranu i na svakoj strani je moglo da stane 170 kilobajta podataka. U prvo vreme to je bilo sasvim dovoljno. Međutim, vremenom rasle su potrebe i sećam se, tamo negde 86. godine se pojavilo nekoliko kompanija koje su nudile alternativna rešenja.
kasnije hard diskove, ali za početak i 3,5-inčne i 5,25-inčne diskove. Šef Amstrada Alan Sugar je uvideo da je obrada teksta veoma popularna na računarima i napravio je specijalan računar koji je namenjen uglavnom samo obradi teksta, koji je imao kodno ime Joyce. Taj računar je bio slično koncepta kao i ovi prethodni, odnosno sve je bilo u jednom paketu. Monitor, 3-inčni floppy od koga Amstrad nije odustajao i relativno dobra tastatura. U samom uređaju je bio integrisan tekst procesor, popularni Amsword, koji je pružao za tadašnje vreme sasvim udobno kucanje i formatiranje teksta. Mogao je da se koristi i operativni sistem CPM, koji se koristio i na modelima 464 i 6128 i koji je uglavnom bio forsiran ka poslovnom okruženju. Međutim, on se srazmerno malo koristio i na ovim starijim računarima i na modelu 8256. Kasnije, posle modela 8256, su se pojavili i novi modeli 8512, zatim 9256 i 9512, gde su ovi napredniji dolazili i uz devetomatrični, odnosno Daisy Wheel štambač. Ovi računari su se veoma dobro prodavali i imali zapažen poslovni uspeh, tamo negde do kraja 80-ih i početka 90-ih godina, ali tamo već polovinom 80-ih godina vlasnik firme Amstrad Alan Sugar je dobio titulu plemića i valjda ga i to nagnalo da krene u razvoj tada sve popularnijih PC računara i napravio je svoj prvi Amstrad PC računar koji je u početku bio popularan, međutim kasnije nije mogao da izdrži tržišnu utakmicu sa drugim konkurentima. Digitalnom tehnikom sam počeo da se bavim, a da nisam uopšte bio svestan toga da je to digitalna tehnika, a još manje sam bio svestan toga kuda to vodi i kuda će odvesti jednoga dana. Počelo je tako što sam prvi put napravio tranzistorski flip-flop. To je bistabilni element. To je nešto što me je fasciniralo tada. Jedan elektronski sklop koji ima dva stabilna stanja. Stvarno nisam imao pojma čemu to vodi, jer nikakvog predznanja iz elektronike, a naročito iz digitalne tehnike, nisam imao. Ali nešto me je odmah povuklo tome. Odmah sam nabavio neku literaturu gde sam video da postoje samo tri tipa logičkih kola, ne, i ili kolo. I ono što sam dosta kasnije shvatio u eksperimentisanju i u nekakvom samoobrazovanju u koje sam krenuo tada, to je da u stvari cela digitalna elektronika da se svodi na samo ta tri logička kola. To je bio početak. Kad sam to shvatio, sve je bilo mnogo lakše. Mislim, sve drugo je bilo samo jedna evolucija i ništa više. Počeo sam tada, još uvek nisam imao pristup digitalnim integrisanim kolima, ali počeo sam da se bavim tranzistorskom logikom i sećam se da sam u vojsci tada, to je bila 73. 74. godina, napravio prvi digitalni sat tranzistorski sa nekoliko stotina tranzistora koji tada uopšte nisu bili jeftini, to moram da kažem. I znam da su dolazili svi, čak i oficiri su dolazili onako da se čudom čude kakav je to sat koji nema kazaljke, nego kome svetle cifre i kako to uopšte radi. Posle povratka iz vojske imao sam tu sreću da upoznam prvo Zorana Vasiljevića, koji je imao puno literaturu i od koga sam puno toga naučio. I tad sam prvi put upoznao mikroprocesor Z80, shvatio sam kakva je uopšte filozofija jednog mikroprocesora, na koji način on radi to što radi.
I počeo sam da pravim već prve projekte sa mikroprocesorima. I prve kompjutere koji nisu bili kopije i replike kompjutera nekih stranih proizvođača, nego su zaista bili originalni projekti. Zapravo, prvi je bio klon kompjutera TRS-80. Posle još nekoliko različitih verzija te replike, od kojih je svaka sledeća bila sve savršenija, potrudio sam se da napravim najjednostavniji mogući kompjuter. Kompjuter čija video jedinica ne radi tako što ne radi samo hardverski, nego je podržana softverom da bi se hardver što je moguće više pojednostavio. Jednom prilikom sam, slučajno mi je došla u ruke nekakva brošura proizvođača RCA koji je reklamirao u toj brošuri mikroprocesor CDP 1802, čini mi se da je to bio Cosmac. I video sam da su oni nekako softverski rešili video, nisu pokazali kako, nisam znao kako, ali rekao sam ako to radi 1802, koji je veoma primitivan mikroprocesor, moram tako da kažem, onda će to uraditi i Z80. Trik je bio u tome što mikroprocesor mora da bude primitivan da bi mogao da podrži video signal. Mislim, savršeni i napredni mikroprocesori to ne mogu. Moj problem je bio u tome da pronađem najprimitivniji registar koji postoji u tom mikroprocesoru. To je na kraju našao se refresh registar koji je mogao da pomogne u generisanju video signala. I eto, tako se rodila Galaksija. Bilo je to 1983. godine. Taj prvi projekat Galaksije, ja sam ga pravio za svoju dušu. Nije mi padalo na pamet još uvek bilo kakva samogradnja ili publikovanje nešto od toga. Tek kasnije, neko mi je sugerisao, ja se više ne sećam ko, da bi to moglo da se objavi kao samogradnje i da možda ne bi bilo loše da se ponudi tržište. Sledeći izbor bio je časopis Galaksija. I tu sam slučajno doznao da Galaksija priprema jedno specijalno izdanje za 1. januar 1984. godine. Specijalno izdanje koje je trebalo da se zove Računari u vašoj kući, koje je pripremao Dejan Ristanović. I eto, takvim sticajem okolnosti imao sam sreću da upoznam Dejana Ristanovića. Naravno, odmah smo se upoznali, odmah smo zajedno krenuli u doradu tog kompjutera Galaksija i tako je taj kompjuter rođen. Krenula je ta samogradnja, krenula je tako dobro da ja nisam mogao ni da verujem da postoji toliko ljudi zainteresovanih da svojom rukom naprave računar. To je bilo je na kraju nešto između 7 i 8 hiljada ljudi od kojih smo dobili poruke da su napravili taj računar. To je zaista impresivan odziv. Posle završenog tog hardverskog dela posla, gde je trebalo rešiti najveći problem video jedinicu, je li tako, koja je ovde softverski podržana da bi hardver bio što jednostavniji, posle toga trebalo je raditi i na softveru. Evo, ja ću vam pokazati kako to izgleda. Ovako izgleda jedan od prvih primeraka Galaksije. Bilo je još dosta prototipova, ali oni su se negde zagubili. Neke od njih sam valjda i bacio, ne znam. Ovaj je dugo čamio u podrumu dok mi je ponovo ugledao svetlost dana posle puno vremena. Trebalo je nekako uraditi i softver. To je bio Basic. Operativni sistem za taj računar sam sam napravio, a od Microsoftovog Basica Level 1 za TRS-80 sam uzeo samo floating point aritmetiku. Neke stvari sam izbacio, neke stvari sam preuredio, mnogo stvari sam dodao svojih, a kažem, jedino sam floating point aritmetiku uzeo takvu kakva, jer tada nisam bio dovoljno zreo za to da pišem sam svoju floating point aritmetiku. Znači, evo, kao što vidite ovde, puno ima žvrljanja po tom papiru, puno nekakvih dorađivanja, vidite ovde ima, imate na stotine i stotine listova, možete otprilike da procenite koliki je posao bio uraditi jedan operativni sistem i sve basic komande za jedan računar.
ovo čudo tehnike ovde je Lola 8. To je proizvod neke naše domaće kompjuterske industrije, jedan od prvih. Proizvela ga je industrija Ivo Lola Ribar tamo negde 1984. 1985. godine. Zasnovan je na Intelovom procesoru 8085 i ima za to vreme fantastičnih 16 kB RAM memorije. Tih 16 kB RAM memorije naravno nije stajalo u osnovi, nego je bilo proširivo do 16 kB RAM-a. Inače, kao spoljni uređaj je koristio običan kasetofon na koji je mogao da snimi program, a iako je imao nekakav izlaz za monitor, to uglavnom niko nije koristio, nego su se masovno kupovali, evo, ovi Shiljalis televizorčići koje je proizvodio tadašnji Sovjetski savez, to je moglo jeftino da se nađe i onda imao običan RF izlaz i antenski ulaz televizora, to se povezivalo i to je fino radilo. Konkretno, ovaj komad je Lola 8, postojali su i modeli Lola 8A, iskreno rečeno ne znam koliko su oni i zašto bili bolji. Ovo je kupljen davne, neke 87. ako se ne varam, u Smederevu. I u to vreme ja sam imao, bio sam klinac od nekih nepunih 9 godina, to je bilo jako interesantno. Prvo iskustvo sa tim računarom, pored toga što je privuklo gomilu klinaca iz komšiluka, najveće razočaranje je bilo što taj kompjuter, za razliku od slavnih Sinclair Spectruma i Debeljka 64-ki, na ovom računaru nisu postojale nikakve igre koje su mogla da se igraju. Pa smo mi onda razvijali neke naše programerske sposobnosti tako što smo pravili igre. A interesantno je bilo da, pošto u početku nikako nismo uspevali da snimimo program koji bismo napisali, to su bili programi pisani u Basicu, onako linije su bile numerisane, 10, 20, 30 i tako dalje, bilo je jako mučno pisati te programe. Jednom prilikom sam ja proveo, kao je li ovako, ambiciozan klinac nekoliko sati programirajući program koji je na njemu napravio fantastičnu sliku jedne kućice. Kućica, prozor, vrata, onako otprilike kao što to deca rade u osnovnoj školi. I pošto tad još uvijek nisam imao nikakvog načina da snimim taj program, onda je kompjuter stajao uključen jedno 4 dana, ja mislim najmanje, s tim što smo mu povremeno gasili monitor, odnosno ovaj Shiljalis televizor. Klinci iz komšiluka su dolazili da se dive ovoj fantastičnoj grafici te kućice. Kasnije smo ovladali nekim tehnikama, pa recimo da je malo falilo da napravimo Space Invaders. Od pametnih stvari, kako kažu, jeli, videoigre nisu pametne stvari, na njemu skoro nikad nije napravljeno ništa, osim što je jednom prilikom poslužio za neki relativno primitivan proračun koliko je zemlje bilo potrebno da se iskopa na jednom mestu gde se pravio temelj za nekakvu kuću. Taj posao sam ja odradio i eto, pobrao silne hvale u to vreme što sam, eto, korišćenjem nove tehnike uspeo da skratim posao nekim tamo majstorima. A što se tiče samog kompjutera, interesantan je njegov fizički izgled. Znači, ovde Shiljalis televizor stoji na računaru. Naravno, tu je stavljen samo da bi upotpunio vizualni utisak. To nije nikakav posvećeni monitor, ja ću sada ga pomerim. Može da se vidi. Ovo je celo kućište računara. Kao što rekao, bio domaće proizvodnje i kako se to obično danas kaže, danas ih više ne prave tako. Ovaj lim, pa ja ne znam, meni deluje kao da može da izdrži i metak i da mu ništa ne bi bilo, ali u svakom slučaju ja znam da sam se više puta penjao na njega i da mu zaista ništa nije falilo. Tastatura je takođe neuništiva, sve ove godine je izdržao, vukao se po tavanima i podrumima i neverovatno i dalje radi. Ovdje imamo dva Atari računara. Atari je interesantan po tome, ima jako interesantnu istoriju. Nekadašnji direktor Commodore je svojevremeno vodio žestok tržišni rat, ne bili nekako istisnuo Texas Instruments sa tržišta. I možemo da kažemo pohvalno za njega to što je uspio da istisne Texas Instruments sa tržišta, međutim, pošto je vodio tako žestok rat, na kraju je uknjižio tolike ogromne gubitke da su ostala gospoda iz Commodore zaključila da im takav direktor uopšte ne treba, pa su ga lepo najurili. Međutim, čovjek se nije lako predavao, otišao je, kupio je Atari koji je tada takođe jako loše stajao i
od kada je on došao na čelo Atarija, kao rezultat dobili smo nekoliko vrlo uspešnih računara. Samo ime Atari je posebno interesantno. Potpuno ga je nemoguće prevesti ni jedan nama ovako blizak jezik, ali stvar je u tome što je Atari nekada bila firma za igračke konzole. A postoji nekakva obskurna istočnjačka igra koja se zove Go i jedan potez u toj igri se zove Atari. Otprilike, ako bismo napravili neku analogiju sa šahom, kao kad u šahu viknemo protivniku šah, tako je u Go kad mu viknete Atari. Ili kako se već to čita na japanskom, ko će ga znati. Uglavnom, ovdje imamo dva modela, 520 ST, nešto slabiji i nešto jači, 1040 ST. Ovaj prvi je izašao negde krajem 1985. godine i pored toga što ga je krasio 16-bitni procesor, što je u to vreme bila prava retkost i za male pare 16-bitni procesor je privukao jako puno zainteresovanih mušterija, svega 512 kilobita memorije je ovako došlo kao hladan tuš mnogim korisnicima, tako da su mnogi morali da se kasnije odluče i za nešto moćniju spravu, a to je ovaj ovde veliki 1040 ST koji je dao čitav megabajt i uspeo je, izašao neki godinu dana kasnije, uspeo je da dogura do cene ispod 1000 dolara, što je bilo posebno ovako neverovatno. Najupečatljivija stvar sa Atarijem je nešto što možda ovako na prvi pogled deluje kao deo dizajna, a u stvari su u pitanju tasteri, ovi romboidni tasteri funkcijski, či slično PC-u koji danas ima funkcijski tasteri, tako i ovaj Atari ima tasteri F1, F10 koji na prvi pogled deluju kao neka ukrasna šara, to su ovi romboidi ovde. Inače, tastatura mu nije jača strana, ima prilično mekane tastere. Zasnovan je na Motorola procesoru 68000 na 8 MHz, i ovako interesantan je po tome što nekako najviše sliči nekim modernim računarima. Imali su svoje monitore, baš za njih pravljene. Imali su svoje disk jedinice. Ovaj slabiji 520 ST, uz njega je dolazila disk jedinica od 360 kilobajta, što je za tadašnje pojmove bilo fantastično, jel? I zbog toga što su u pitanju bili floppy diskovi koji su bili single-sided, znači sa jednom stranicom, a ovi malo veći su imali ugrađenu disk jedinicu, ono sad ne može da se vidjeti od ovog momenta, ali s ove strane se nalazi ugrađena disk jedinica koja je primala diskove koji su čak bili, znači sa dve strane, double-sided diskovi koji su davali čitavih 720 kilobajta, neverovatnih, a sa zadnje strane se može vidjeti veliki broj portova, pored nekih tako portova koji su karakteristični samo za Atari, pošto u to vreme svaki proizvođač imao neku svoju foru šta je sve kačio na te računare. Može se vidjeti RS-232 port, Centronic za štampače, klasičan port za joystick i ono što je posebno interesantno, MIDI port. MIDI port je interesantan zato što malo koji računar, preći biti ni jedan, nije imao baš tako, nije imao MIDI portove i zbog toga je Atari bio veoma interesantan pre svega za profesionalne muzičare. Ljudi koji su se bavili muzikom su masovno kupovali Atari jer je on tada nudio ovako ozbiljnu procesorsku moć za baratanje sa muzikom. Zbog toga je bio možda malo potisnut iz tako onog mainstreama neke široke potrošnje. Recimo, u neko moje vreme kad sam ja bio klinac, sećam se da su za igrice, što je tada to bilo najinteresantnije, jel? Za igrice su najviše korišteni Commodore i Spectrum, kasnije Amiga, a Atari je eto tako nekako stajao malo po strani, međutim, to nikako nije mana ovog računara, to je samo značilo da je on bio namenjen za neke daleko ozbiljnije namene, daleko ozbiljnije potrebe kakve su imali muzičari. Amiga je bila Commodore-ov pokušaj da uđe u domen 16-bitnih računara. Ona je nastala 1985. godine.
prvi model Amiga je u stvari bio Amiga 1000. Ona je više ličila na PC, ali zahtev za jeftinijim, jednostavnijim računarima koji bi bili dostupni široj publici iznedrio je vrlo brzo Amigu 500, koja je i u našim krajevima, tamo negde krajem 80-ih godina prošlog veka, bila izuzetno popularna, naročito kod ljudi orijentisanih ka multimediji, znači ljubiteljima kompjuterskih igara, šarene grafike. Treba podsjetiti da u vreme kada je Amiga nastala, PC je praktično još uvek bio monohromatski računar, gde su uglavnom postojale samo Herkules kartice i koje od zvuka imao biper. Znači, tada nisu još uvek postojale čak ni one prve Sound Blaster kartice. U takvim uslovima višekanalni zvuk koji je Amiga imala delovao je kao pravi orkestar, a njena grafika sa 4096 boja i vrlo moćan 16-bitni procesor iz Motoroline 68000 familije u spoju sa specijalizovanim grafičkim čipovima Deniz, tu je bilo još nekih pomoćnih čipova, Agnus, davno je to bilo, ne mogu da se setim svih elemenata u Amiginoj arhitekturi. U svakom slučaju, bila je to jedna sjajna platforma koja je puno obećavala, ali koju Commodore kao da tokom narednih godina prosto nije umeo ili nije imao snage da usmeri na pravi način. Amiga je potpuno, znači, skliznula u neke igračke vode. Tu i tamo je bilo nekih kvalitetnih grafičkih programa. U nekoj profesionalnoj primjeni ona je bila u video i TV produkciji prilično rasprostranjena zbog rada sa Genlockom, ali što se tiče nekog DTP-a, CAD-a, bilo koje vrste projektovanja, znači nekog inženjerskog rada, jednostavno nikada u tom domenu nije uspela ozbiljnije da konkuriše nekim drugim platformama, gde je, kao što znamo, kasnije zagospodario PC. Neki moj prvi susret sa Amigom bio je, dogodio se prilično rano, u vreme kada u Beogradu ja sam, recimo, poznavao samo jednog čoveka koji je posjedovao Amigu i to je bila baš Amiga 1000. A prva koju sam video me gotovo hipnotički privukla. Bilo je to u izlogu jedne prodavnice u ulici 27. marta, gde je Amigin monitor sa tih 4096 boja vrteo neki kaleidoskop koji je u poređenju sa grafikom koju sam do tada viđao na računarima delovalo kao nešto potpuno neverovatno. Mislim, utisak bi se mogao uporediti sa najspektakularnijim 3D igrama današnjice koje znamo i naravno tu sam bio kupljen. Prva iskustva su bila, što se nabavke igara tiče, prilično mukotrpna, jer u situaciji kada svi unokolo se igraju, tad sam bio još prilično mlad, može se reći. Dakle, kada se ljudi igraju na Commodore-ima i Spectrum-ima, imaju 1000 igara za njih, svaka nekako pribavljena igra za Amigu je, da kažem, bila specifičan događaj. Ja sam u to neko vreme, znači, krajem 80-ih, o svemu što je vezano za Amiga scenu pisao za Svet kompjutera, znači i o hardveru i o softveru. I sećam se tamo negde 92. godine kada sam shvatio da prosto neću daleko stići u... Jednostavno da moje potrebe prevazilaze ono što mi tadašnja ponuda Amiga platforme dozvoljava kada sam prešao na PC od strane mojih vernih čitalaca. To je nekako doživljeno kao izdaja i ja mislim da mi neki od njih jako dugo nisu oprostili taj beg u PC svet. Dan danas ja na neki način sa puno nostalgije prisjećam se tih dana, odnosno godina provedenih sa Amigom i
tom njenom svetu čarobne grafike i zvuka i svim maštarijama koje to nosilo. Bilo je tu i ozbiljnog softvera, nije bilo samo igara, recimo nekih programa za generisanje 3D pejzaža koji su bili impresivniji od onoga što je PC u to vreme nudio. Danas je naravno tehnologija daleko prevazišla sve to, ali tih dana ću se sigurno sećati kao nekog, da kažem, posljednjeg daška romantizma u razvoju računarske tehnologije. Zapravo, PC je nastao kao posljedica tuđih pogrešnih procena. Verovali ili ne. Prvo su Steve Jobs i Steve Wozniak sjajnu mašinu Apple 2, a kasnije model 3, odlučili da ne bude više toliko otvorena i moguća da se prilagođava korisnicima kada su krenuli da prave svoj Macintosh. Ali to se desilo nešto kasnije. Mnogo važnija greška koju je napravio Gary Kildall, tadašnji vlasnik i generalni direktor Digital Researcha, kompanije koja je napravila čuveni operativni sistem CPM, za koji verujem danas retko koji zna, da odbije ponudu IBM-a da bude proizvođač softvera za njihov novi računar, o kome nisu želeli ništa da kažu. Da, tako je bilo. To je bio projekat razvijan u centru Boca Raton na Floridi, IBM-ovom centru na Floridi, a jedini koji je imao hrabrosti da prihvati ponudu da napravi operativni sistem za računar za koji ne zna kako će izgledati, na čemu će raditi, koliko će biti brz i moćan, bio je Bill Gates. I on je tu imao svoj trik. A njegov trik se je zvao mala kompanija u Sijetlu koja je napravila klon CPM-a, nešto slično kao što je danas Linux u odnosu na Unix, ali nije umela to da proda. Vešti Billy, za koga zaista ne znam da li je bolji programer ili mag ekonomije, je za samo 40.000 dolara pozajmljenih od svoga dede, inače predsjednika u to vreme treće po veličini američke banke, kupio je taj softver i uz malo doterivanja, u kome verujem najveću ulogu i zaslugu imao Paul Allen, stvarno pravi softverski mag, je prodao IBM. I tako je 1981. nastao prvi PC. Ovo ispred mene nije prvi PC, ovo je nešto kasniji model XT koji se po kućištu i ne razlikuje puno od njega. Jedino je dobio fenomenalni ultraveliki hard disk od čitavih 10 MB. Doduše, to je bila luksuznija verzija, manje luksuzna i za običan narod imala čitavih 5 MB na hard disku i naravno floppy disk jedinicu od 5,5 inča. Ono što je učinilo IBM PC tako velikim i dostupnim je što je bio otvorene arhitekture, znači mogli ste ga prilagođavati svojim potrebama, što njegovih 6.000 dolara, ako se sećam cene u početku, i nije bilo tako puno u odnosu na ono što je pružao. I najvažnija stvar, što je Bill Gates i Microsoft uspeo da od IBM-a izboksuje opciju u ugovoru po kome posle 2 godine će moći da prodaje vrlo sličan operativni sistem svim drugim kompanijama koje budu želele da prave računar koji će koristiti tadašnji MS-DOS. Prvi računar koji je napravljen, prvi klon PC-a, napravila je kompanija Compaq. Za naš muzej nismo uspeli da nabavimo jedan originalni Compaq iz tog vremena, ali smo uspeli da nabavimo njegovog klona. A nećete verovati, taj klon je nastao u IBM-u. Ja ću sad pozvati svoje kolege da mi donesu
taj računar, vidjet ćete, vrlo interesantan. Da, ono je računar što smo se dogovorili, jel bi mogli sad da mi donesete? U stvari, ja ću je pomoći, ipak treba biti džentlmen. Hvala. Sećam se nekako par godina pre te 1983. godine, ako se dobro sećam, kada je Compaq napravio ovakav prenosni računar. Moja mama je dobila na poklon šivaću mašinu, nije veš mašina bila, koja je izgledala otprilike isto ovako. Ali ovo je zaista računar. I to prenosni. Jedan naš kolega iz nekih ranijih redakcija bi ga nazvao prevozni. Zato što ga je verovatno lakše prevesti nego preneti. Treba se malo setiti kako ide, ali to je ovo. I sve ima da ga možete poneti sa sobom. Jednako dobru tastaturu, monitor, monohromatski, grafike, naravno, zaboravite na to. I kao svaki pravi pošteni prvi PC, dve floppy disk jedinice bez hard diska.